nos traemos slime. Estoy ya aquí para hablaros de una nueva vida. Das porque hay un cambio de slime. Sabes que aquí vamos a estar en la mala época. Y más como una vez mejor dicho, fue decir, próxima. Then, this was a chance to save him. It's my niece, me and my husband. I'm the keeper. The question video is to play with slime. I believe what I wanna add. Video is to play some video of a valley. Because I've seen this video of a villa. Well, I get them. Email is my young slime queen and Neil Spell. Imali smo jednu koji nam je baš uspeo i baš sam sad uševila. Hoću sada da mi bude veći slime. Zato ću se potruditi da isticim ceo lepak. Idemo sad dalje. Sedili smo lepak. Sad uzimamo pene za bijanje, nećemo ih previše staviti, zato što se u tome slime znate već šta dogodio. Nismo izmičkali, ok, da se dajmo i ovaj deo. Evo da. Evo, mislim da je. Eka, dobro ekipa, ušla mi je jedna mušica u slime, ali nema veze. I sada vidimo šta će da se dogodi. Počelo je da se dešava. Ovo postaje polako slime. A isto nemamo boju kao i prošli video. Morat ćemo samo... Prošli slime je bio malo sirkaste boje. A mislim tako da će i ovaj slime da bude isto tako. Ekipa, evo. Vidite kako to izgleda. Nadam se da neće biti kao i onaj slime drugi koji nam nije uspio prošlo video. Mislim da treba da se muti. Sad bi joj počelo teško da se muti. Ekipa, evo, uzeli smo slime, jako se malo lepi, mojemo malo da ga izgnjavimo. Posle ovoga, kad napravimo slime, onda će da bude ovo, ovo je čak i kreativni video. Onda ću da vam pokažem kako da napravite stiker. Ili neki ovaj magnet. Ovaj slime ovako izgleda. Baš je leden ekipa. Lepo mi se za ruke, ali možda sad kad ga još malo dobro izradimo, bude bolje. Ne znam da li se sjetite ovog slajma. Pravili smo ga baš danas. Ali u prošlom video. Sad ću da spojim ovaj i ovaj slajm. Da imamo baš šta ćemo da dobijemo. Mislim da će ovo opet biti bijeli slajm, ali ajde da vidimo.
Evo kip, baš je dobar. Sad je bijeli sa glitterom. Ima neko, ne znam, nijansi neko tegno. Samo skroz da dobijemo. Kao neka mala senka. Dobili smo isti onakav slime, samo veći. Ekipa, kad budemo napravili puno slajmova u svakim videima, u videima i to, onda ćemo sve te slajmove da spojimo, ali ne danas, zato što nemamo slajmu, imamo samo ovaj sad slajm koji smo dobili. Znači, kad budemo imali previše slajmova, onda ćemo da ih spojimo. Sada da vidimo kako ovaj slajmić izgleda. Evo, ovako ćemo. Stavimo da vidimo da kako izgleda. Sad ćemo samo malo da ga rašimo. Eto, kipa, tako izgleda. Sad da vam kažem, kad budete pravili neke slajmove, ako uopšte budete pravili slajmove, da uzimate obavezno ovo lepilo, kako god. Ono je baš dobro i meni je uspeo već dva puta slajm sa tim lukom. Ona jedan već nije, ona jedan nije. Ali zato što smo dodali verovatno previše pene i aktivatore. Ekipa, moram da vam kažem samo da neće ovo biti kreativni video. Zato što hoću u sledećem videu da bude taj kreativni video, da nemamo vremena, već smo snimili dva videa danas. Eto, vidite kolike je ove slime. Mislim da je baš dobro. Vidite, čujete tipa kako izgleda. Ima neke mehuljice, nešto. Ajde sad da ga protivimo, da ga rastivimo, mislim. Znači, samo ga malo ovako lučete i onda on sam raste. Ekipa, vidite koliki je! Ekipa, ovo je baš zanimljivo. Ajde, maš malo da ga. Najbolje je kad se ispiljate, kad vam ostane na ruci malo slajma, onda slajmom skidate slajm. Vidite, kad nemate boju, a već ste napravili slajm, a nemate boju, onda s drugim slajmom koji ima već svoju boju, onda s njim spojite slajm koji je beo. Evo vidite kako to zanimljivo izgleda. Samo ga protivnete i on raste. Evo mama drži. Evo mama mi drži ovaj slajm. Ne znam što mama ne drži. Baš me nešto i ne sliša. Ne! Ekipa pala na učenica. Nema veze. Evo. Tata će da prideži. Vidite koliki je ekipa. Ekipa, svi držimo ovaj slime. Mojemo samo da vratimo na ovu gomilicu. Ekipa! Ekipa! Sve je, o, kako smo ga rastigli. Ček. Tati se zakačala za pest. Samo još jedem da čujem. Ne znam da li čujete od ove velike buke. Još jednom. Baš je lijep, ima puno glitera u sebi. Sa puno boja. Evo, tako to izgleda. Ima neko ljudi u
slaga. Tako da, ekipa, mojemo da se jasnemo, tako da, ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribe za naš kanal, kliknite zvon za notifikacije, a mi se vidimo nekih sledećih videa. Zdravo, ekipa!